Mi se sada vraćamo putujućim kulturnim centrima. Brod teatar nije jedini koji imamo priliku da vidimo ovog leta. Pored njega imamo i putujući bioskop. Kuda će on sve proći i šta donosi? Pričamo sa koordinatorom projekta Cinema Fresh, Dušanom Vulićem. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas naši. Hajde dakle da krenemo, koje su to sve destinacije? Neće biti samo Vojvodina u pitanju, nego i drugi gradovi u Srbiji. Da, da, pored tri mesta u Vojvodini, putujući bioskop će proći još kroz četiri grada u Srbiji, ukupno sedam. Bioskop organizuje pozorište, omladinsko pozorište PATOS iz Smedereva. To je PATOS, znači pokretni omladinski teatar Smedereva, i mi smo želeli da napravimo jedan pokretni bioskop, pošto u Smederu organizujemo već tri godine zaredom PATOS Cinemu, to je naš bioskop na otvorenom, i želeli smo napravimo pokretni putujući bioskop na otvorenom. I ono što je značajno jeste da ovaj bioskop se organizuje sa sličnim udruženjima kao što smo mi. Koji su to gradovi koji ćemo proći pored Smedereva? Tu su Kovin, Zrenjanin i Mokrin u Vojvodini, kao i Trstenik, Obrenovac i Veliko Gradište, to jest Srebrno jezero. Dakle, evo, naši gledalci su sada mogli da vide i tačne datume kada će gde biti Cinema Fresh. Pretpostavljam da to mogu videti i na vašoj Facebook stranici. Tako je, imamo Facebook stranicu našeg pozorišta, naših partnera na projektu, i takođe mogu i posjetiti Facebook stranicu Cinema Fresh, gde imaju detaljne informacije gde sve staje bioskop, kada se daje filmovi, na kojim mestima i šta ih još očekuje eventualno u organizaciji naših partnera pored samih filmova. Šta će biti na repertuaru? Pa, na repertuaru, Cinema Fresh, mislim, kao što mu i sam naziv kaže, on je, osim toga što ga organizuje omladinsko pozorište, jednostavno on, bioskop želi da doprinese i time da publici ponudi sveže domaće autore novog filmskog izraza srpske kinematografije, pa tako pogledat ćemo dva kratkometražna dokumentarna filma i dva igrana filma. Kratkometražne filmove, prikazujemo kratkometražne filmove autora Nikole Polića, kinooperator 2063, kao i posle premijere Jelene Gavrilović. A nakon toga, znači svake večeri posle tog kratkometražnog filma, igramo dugometražni film. Prve večeri Tilva Roš, 2011. godine, jako onako zanimljiv film koji je publika već imala prilike da pogleda u bioskopu Nikole Ležajića. Osvojio je dosta nagrada, ali ono što je bitno jeste da upravo nosi taj snažan autorski pečat mladog autora iz Srbije koji govori o temama koje se baš direktno obraćaju mladima i jednostavno govori o njihovim. Nakon toga druge večeri gledamo film Neposlušni Mine Đukić. Film je isto odiše svežinom u smislu poetskog izraza koje Mina poseduje, i ono što je jedan od ključnih faktora u tom filmu jeste da je sniman u Vojvodini. Ja mislim da i lepi pejzaži imaju vrlo, vrlo značajnu ulogu u ovom filmu. Inače, primetila sam, eto, u poslednjih nekoliko godina sve su popularniji ti otvoreni bioskopi na otvorenom, pa čak oni onako izrade i neke zanimljive ideje. Nedavno sam na društvenim mrežama nabasala na sliku emitovanja filma Ajkula, Spielbergova Ajkule, na otvorenom, s tim što su svi gledalci bili smešteni na malim dušecima u jezeru. Da. Tako da, pretpostavljam, to je bilo onako posebno, posebno iskustvo. E sada, što se tiče nekih originalnih stvari i eksperimenata, uvek ste otvoreni za to. Šta još planirate na svom repertoaru u narednom periodu? Pa u narednom periodu, mislim, mi smo pokretni alternativni teatar, uvek eksperimentalno je nešto što je blisko nama. Što se tiče samih filmova i samih bioskopa, scenarijo koji mi uvek želimo da pružimo ljudima jeste baš ovo, nekako na tragu te Ajko, dobro, ne tako, ali uglavnom to je neki, da kažem, filmski piknik, tu su ćebad, tu su svećice, nekako napravimo tu neku malo i želimo da vratimo tu neku romantičnu atmosferu koju je bioskop nekada ljudima donosio, i tu neku emociju koju ljudi zaista osjećaju kada se zajedno okupe i kada uživaju u kulturi, kada uživaju u filmovima. A što se tiče samog PATOS-a, mi uvek na programu imamo zanimljivosti, pa eto, posle bioskopa nas očekuje, mislim, eto, prilike da pozovem ljude, PATOS-ofiranje koje organizujemo 11 godina za redom, to je međunarodni multimedijalni festival,
festival koji zaista okuplja iz regiona i sveta, trudi se da okupi ljude koji zaista žele da ponude nešto novo, nešto što je, da kažem, malo udaljeno od klasičnog teatra i malo udaljeno od klasičnog umetničkog izraza, ali nešto što ljudi zaista treba da vide i zaista treba da dožive. Hvala puno na gostovanju u jutarnjem programu. Dakle, podsjetiću vas na Facebook stranici PATOS-a, pogledajte tačne satnice i tačne termine kada će putujući bioskop biti u vašem gradu, pa eto, budite i vi deo tog iskustva gledanja filmova na otvorenom. Tu onda deo iskustva nije samo film, već i ono što naprosto imate oko sebe, čitava atmosfera i drugi ljudi.